Džibro, se vrati se, nedostaješ nam. Pozdrav svima, ja sam Zobar i vi gledate moj novi video. Danas radimo reakciju na Minecraft Reddit. Možda dobijem neku inspiraciju za naredne Minecraft avanture, jel da? A šta tražim od vas? Ne tražim lajkove, ne, šta si pomisli odmah, ne. Tražim da mi napišete neki materijal za content. Hoću da pravim još smešnog sadržaja, da ili reagujem na nešto, ili probaj da se ne nasmeš, ili tako nešto. Da razumeš? Smislite vi to, vi ste carevi. Također lajk sam svaki dan na trovu, ono, posle podne. Gledajte ovo. Mislim da je ovo sjajno. Za današnju epizodu, kao što vidite, ja sam se nalazio na Minecraft subredditu. Ovaj bate je pokušao da napravi ogledalo u Minecraftu preko Minecraft RTX. Ja još uvijek nisam imao priliku da ispravam ovo, iako imam RTX grafičku karticu. Da su to Windows, kad sam prošli put update-o. Pa da, malo je... kako cool. Kad sam prošli put update-o Windows, malo su mi sve igrice koje sam imao zabole. Ja to nisam mogao da koristim, tako da sam vratio staru verziju Windows. Wow, kako je ovo moćno. Gledajte kako cool, pečurka, ljudi. Idemo dalje, real life redstone sa modularnim sistemom. Vidi kako je on to upalio i ugasio. Šta? Vidi, ima dugme. WTF, kako je napravio to? WTF, vidi, ima i baklje. I ljudi, sad bi mogu da vam kažem da ostavite like, ono. Nisam davno, tako da... Ostavite like. 9 godina je igrao ovo. I nije znao kako funkcioniš. Ne znam tačno šta gledam ovdje. Trapdoor se ponaša kao merdine. Pa da, WTF. To niste znali? Trapdoor kad se postoji na vrh ljudi se ponaša kao merdine. Možete da bukvalno idete po njima. Osnovna škola, Minecraft. Srednja škola. Igraš Minecraft. Sram te bilo. Srednja škola, igraš Minecraft? Ajde da igramo zajedno. Kako se zove? Ajde to da ime na Hypixelu. Ajde da napravimo server na Ternosu zajedno. Chorus Fruit! Da imamo šta je Chorus Fruit uradio ovom gospodinu. Okej, teleporto ga je na njivu. Interesantno, ja ovaj Chorus Fruit ne koristim. O! Kako je ono počeo da cvili s Creeper? Gled. Kako je odmah počeo, ovo je rip čovjek, gotovo, nema. Ove chorus fruitove nikad ne koristim, zato što su nekako beskorisni, ono, ne healuju te dovoljno, a teleportuju te tako random i malo, da te teleportuju 200 blokova, onda bih heo svaki čas. What? Čovjek je napravio kobasice, ljudi. Napravio kobasice u Minecraftu, ili ovo krompir. Kako su moćne stvari, biftek. Ovaj bata kaže, video sam vaše wheat farme, gledajte moj carrot biome. Ovo sam već video, kao što vidite, lajkovao sam ovo... Je neverovato, znači lik je napravio čitav bajom, čitav bajom i sve je pokrio sa šargarepama. Nešto slično kao što sam ja pokušao da radim na okeanu, ko je pratio to, ono, zna o čemu se radi, znači velika kaktus armija je izgrađena, kaktus revolucija je počela, uglavnom ovaj bata je prešao i mene, znači gledajte koliko je on, ja ne znam koliko je on godina radio na ovome. I vidi dokle to ide, to ide i nestaje, ide, znači on ne učitava render distance koliko je on napravio ovoga. Ovaj kaže, harvestuje ovo preko cevi. Znači, napravio neki cool sistem da može da uzima preko cevi hranu. Ja sam mislio da je ovo onaj mod create. Kaže, ja sam prva osoba koju poznajem da je posjetio svih 128 strongholda u mom svetu. 128 strongholda je posjetio! On je očigledno budala, kako je našao sve ovo? Kako mu nije bilo dosadno? Koliko se čovjek trudio da, ja samo mogu da kažem... Svaka čast. Šta je ovo i zašto je ovako moćno? WTF? What? Ja obožavam kad se ovako nešto radi u Minecraftu. Znači ovako, ima i svetlo. Pomeranje stvari sa ovim komandnim blokovima, znači... Obožavam. Samo nemam vremena to da radim, ono, vrlo je teško. Ovaj lik je napravio Windows 10 wallpaper u Minecraftu. Kako je ovo moćno? Zapravo izgleda legitimno. Kaže, ja sam kupio Minecraft pre 5 dana, ovo je moja prva kreacija. Realno, ovo izgleda moćno. Ja za 5 dana nisam vam mogao ovako trospratne kuće da pravim. Još sa strane ovo. Svaka čast, momak. Ovo od ovog čovjeka će bude veliki potencijal ima. Kaže, moja farma je pokvarena. Da imamo zašto je... What? Vidite, to je komandni blok kreacije. Nešto najbrutalnije u Minecraftu, ali... toliko tu treba vremena da posvetiš da bi to bilo zanimljivo. Ovo sam već video, ali kad ga vidim opet... Wow! Zaboravio sam da je ovako cool. Ovaj bata je napravio neki parkour. Nije parkour.
O, ja sam sladak, hvala ti. Hvala ti, baš sam se potrudio. U, nice, još par kura. Doduše, ja to nikad ne bi prešao. U, kaže da joj se sviđam, dobro. U, neka srculenca, wow, pa je li to za mene? Da li ja? Šta da li? Ja, hoće da stavi Minecraft krevet pored mog, pa može. Kako je ovo slatko, ljudi. Ovo je preslatko. Konačno sam završio How Did We Get Here u hardcore-u. Wow, ja sam ovo završio jedva u preživljavanju, tako da svaka čast o momku ili devojci. Samo što sam ja ovo dosta brže radio, nisam znao da može ovako sporo da se radi. Jer meni su neki potions istekli više puta. Ovaj bat igra hardcore. Ok, omašio ga. Pa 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 pa. O ne, o wow, ok. O wow. Da nije imao i potion, vjerojatno bi bio rip. Aaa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 
Uuuu! Gledaš te razbod za blokove? Okej, ovo su vidičari. Ovaj koristi sekir za pe... Zašto? Zašto koristi sekiru za pesak? O! O! Vidiš što mu beži? Vidi ovo kako je moćno. Wow, ovo čak ide, ima i melodiju. Kako moćno! Koliko dobro napravljeno, ne verujem. Kaže, ovo je svačiji prvi dan u Minecraftu, zakopaš se u zemlju i... Ćuti, čekaj dan. Tako sam ja isto. U zemlju, tri bloka dole i blok iznad glave. Ćutimo, gledamo u pod. Koliko je dobro lik napravio, WTF. E, ovako bi teo ja nešto da napravim, samo ovo baš zahtjeva puno posla. Ali gledajte kako su ove neke kuće dijagonalne, to mnogo ružno izgleda izbliza. Ali ovako, iz vazduha... Izgleda epski, ovo je brutalno. Ovi oblaci do duše su malo čudni, ali kako dobro. E sad ne znam da vam se sviđa kada je facecam ovako ili onako, ali hajde pokazat ću još par puta par stvari ovako. E, ovo je nešto sa čim sam teo da se igram i da prelazim neke mape. Znači, gledajte ovo. Blokovi se ovako glatko pomeraju. Gle, rotira se u krug. What the fuck, kako je ovo dobro. Znači, bukvalno da ne veruješ. Gle što se rotira čitav konstrukcija. Kako? Kako je ovako moćno? I onda sam otkrio da je to u pitanju create mod. Tako da, mislim da ćemo da se igramo s ovim modom u nekom od narednih epizoda. A kao što znate, epizode izlaze svaki dan, zato što je sada ludi februar. Daily upload, 28 videa, 28 dana. I još plus svaki dan je stream na trovu. Tako da, ne možete da me se nagledate dovoljno, bukvalno. Gledaj me. Naručite majicu na www.zobra.com. Tako da eto, subscribeujte se da gledate to, znači ovo ćemo da radimo nešto vrlo zanimljivo. Uglavnom, vidimo se ponovno u nekom od narednih videa, a to je već sutra, jel? Tako da, ćao, gili gili!